da je to pocuda i... Ovo što je rekao, trebalo bi da je ono odjeba po sat, 2 dana doći vode u lubini i samo je proba se s njima dresirati, ali bez boce, jer posljedki ne možeš, nemaš onima nema to govati. Je mali, dođi, vidi. Idemo smrdu. Pa, skoro malo. Ima jedan koji se malo boji. Dođi. Na. Opa. Hoćemo ga izmeti. Ima banan. Eto, ovako su udec, ono... Izgleda da vrlo za tije. Nunca dođe mi stanje. Opa. A ti je uzeo mogu. Mislim, ako je meni došlo što je bilo... Nikom je za prvi put. A na šta je bas? Šta oni pri tom inače kupili su bez veze mali, ono, osnovati divljik. Riba, ne znam koliko uzva kida. Ogromna je ovo. Ono se rade sa nekristom. Znao bio u liku. Ova nikad je dresuje. Posle za u Španjicu. Ja ne je čar Španjolski to. Razmišljam na tunolog su gdje i Španjolski. Ovako u liku gdje. Kare, stoji. Vište, malo tak. Ajde to kao. Ja ne znam, opet voli to kanal. Znam, onim kunama, mislim da već... Pa po tebe. Da su veće, kako ne gledaju kad se vidi. Dakle, na reći, uvijek je na reći. A ti kaj ti skratili? To je bilo 270. Prošlo, ja mislim 300. Tako je blizu 300 je bio ove godine, a ovdje ima veća riba. Da sigurno. A neće vas gleda bez. Da ne napreta. Najjasno. Možda je kao, sad bi to ne gleda. Dođi, čapaćeš mi prstić. Da ne vidite čeka ovo kada ne gre uzaju. A ono samo kad shvaćaš je rekli. Neće koji spode. A neće, to isto da li možda